u toku su radovi u ovom vrtiću i to samo jedni od radova koji su predviđeni ovog leta i o kojem razgovaramo ovog jutra sa direktorkom predškolske ustanove Čikajova Zmaj Milkom Colić. Direktorka, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro. Ovde su u toku radovi u vrtiću Bambi, ali ste već počeli pre toga sa radovima i u vrtiću Zmaj. I ajde da krenemo hronološki. Šta je urađeno za sada u vrtiću Zmaj i šta će sve biti u tom vrtiću urađeno tokom ovog leta? Pa već polovinom juna smo krenuli sa radovima u vrtiću Zmaj. Promenili smo sve podove u celom vrtiću. Inače, naredne nedelje menjamo i stolariju i prozore i vrata. Umeđu vremenu su krenuli radovi u vrtiću Bambi, građevinski radovi. Proširujemo ovaj vrtić, izgrađujemo dve radne nove prostorije. Inače, radovi trajeće do kraja jula meseca, tako su mi rekli. Vidjet ćemo možda i nešto malo i u avgustu. Ipak su to nekih 100 kvadrata građevinskih radova. Krajem jula krećemo sa radovima i u Prvomajskom cvetu. Rade se 4 nove prostorije, se izgrađuju, znači nov prostor za našu decu, oko 400 kvadrata, jedna nova igraonica od 100 kvadrata i sva kupatila na drugom spratu u Prvomajskom cvetu. Umeđu vremenu menjamo i nove ulazne kapije i završavamo ogradu u Prvomajskom cvetu, znači ograđujemo celokupno dvorište u Prvomajskom cvetu, a avgusta meseca ograđujemo i Crvenkapu, jer prošle godine smo već postavili novu kapiju, a sada je vreme da postavimo i novu ogradu. Kolika je vrednost ovih radova po vrtićima, eto sada da kažemo? Pa evo ovde u vrtiću Bambi 4.300.000 vrednost radova, sva sredstva su iz naše lokalne samouprave, mislim i na vrtić Zmaj, preko milion dinara, na stolariju i na podove, tu su kapije i ograde, isto preko milion dinara, sve iz naše lokalne samouprave i 5.100.000 iz naše opštine za Prvomajski cvet i 13.700.000 iz ministarstva, mislim na ministarstvo Slavice Đukić-Dejanović, gde smo konkurisali zajedno sa našom opštinom. Dakle, radovi će biti u gotovo, ajde da kažemo, većini vrtića predškolske ustanove ovog leta. Ne, bit će u svim vrtićima. U vrtić Lane počinju radovi ovog meseca, polovinom jula, adaptacija celokupnog dvorišta. I ne samo Lane, nego i vrtić Bambi, pošto ta dva vrtića koriste jedno dvorište i bit će sređeno, ja mislim, do kraja jula završavamo i te radove. Evo, od jutra su stigli majstori za molerske radove iz Kruševca. Krećemo sa krečenjem. Prvo se kreće vrtić Lane. Prelazimo u Nevent. Nevent se ceo kreči, nekih 900 kvadrata, ceo objekat, jer prošle godine smo promenili krov, proširili kuhinju, kanalizaciju smo završili, sredili dvorište, ostalo je u Nevent još samo krečenje i taj vrtić smo potpuno sredili na neke duže staze, dugoročnije. I krečit ćemo Prvomajski cvet, 800 kvadrata, mislim samo na donji sprat, i opremanje sale u Prvomajskom cvetu avgusta meseca i hola vrtića Lane, mislim na opremu koja je potrebna, koju predviđaju standardi novih osnova programa, pričali smo o tome, krećemo 1.9. Međutim, mi moramo da opremimo neki deo nekih naših vrtića i ja sam mislila da je to najbolje da uzmemo Lane i Prvomajski cvet, jer tu imamo najveći broj grupa i najbolje je krenuti od velikog ka manjem, jer tu nam treba veliki broj i opreme i igračaka da bi 1.9. počeli sa radom. Koja je to oprema koju zahtevaju te nove osnove programa, osim, eto, pomenuli ste nekih didaktičkih sredstava? Pa mislim na nameštaj. Znači, nameštaj mora da bude u visini deteta. Ove igračke koje smo uzeli isključivo iz Pertinija. Mislim na centre, opremanje centara, to je likovni centar, centar biblioteke, sve što je najpotrebnije deci za onaj prvi sami početak. Kasnije ćemo da krenemo sa opremanjem i drugih vrtića, s tim da ja sam bila za vreme radova u vrtiću Zmaj, obilazila naravno
i došli smo do ideje kako ćemo već možda i septembra čak i vrtić Zmaj da opremimo, iako nije bio u planu. Za sada bit će pilot dva vrtića, to je vrtić Lane i Prvomajski cvet. Pričali smo prošli put o tome i rekli ste da je negde bilo sad tih, da kažemo, problema oko obuka. Da li ste sada spremni za ove nove osnove programa sa kojima počinjete u septembru? Obuke i dalje nije bilo. Dolazili su predstavnici ministarstva pre tri nedelje. U razgovoru sa njima rečeno je da će obuka krenuti septembra meseca uporedu sa radom sa decom. Radit ćemo i sa decom i ići na obuke. Zato sam i mislila da je najbolje da to budu dva vrtića, jer je nemoguće uključiti sve vaspitače u obuku, ići na seminare ako će raditi sa decom. I ovo je najbolje na ovaj način. Inače, sami smo pokrenuli sve, imamo svoj tim, imamo stručnu službu, zajedno radimo jedan dobar timski rad imamo i neće tu biti nikakvih problema. Kada govorimo, eto, rekli smo koliko će biti radova i tu su uglavnom nove prostorije, ovako, neki veći infrastrukturni radovi. Da li to znači da ima više dece? To znači da imamo listu čekanja i naravno sve to radimo zbog dece. I dalje nemamo broj radnika ko će da radi sa našom decom, ali je rečeno da će se ukinuti zabrana zapošljavanja od 1. januara 2020. godine i jednostavno dobro je da imamo nove prostorije, već imamo igračke, sve smo mi to na vreme obezbedili, samo da uposlimo nove radnike i nećemo imati, ja mislim da nećemo imati listu čekanja od januara, ukoliko ukinu zabranu zapošljavanja. I samo da kažemo, tokom leta ima radova u vrtićima, ali postoje vrtići koji će dežurati, dakle, tokom ovog, da kažemo, letnjeg raspusta. Koji vrtić dežura u julu, a koji u avgustu? To je za onaj celodnevni boravak. Jula meseca dežura Crvenkapa, od jutra su već krenuli prvi radni dan sa decom. Iz razloga što Crvenkapu radimo, imat ćemo radove avgusta meseca, a jula, pošto je u svim drugim vrtićima već imamo radove, uzeli smo juli da drugi vrtići ne rade, naravno, samo Crvenkapa, avgusta radi vrtić Lane, jer očekujem da ćemo radove da završimo u vrtiću Lane do kraja jula meseca. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama.